studenti! I svi koji nas pratite. Dobrodošli! Moje ime je Sara Jovanović. Ja sam Taida Koštraba, a vi gledate Ekofesti. U ponedeljak, 13. maja, na Ekonomskom fakultetu u Beogradu održano je gostujuće predavanje Unicredit banke na temu Upravljanje rizicima i finansije, kontinuirani razvoj i novi načini na koji poslujemo svakodnevno. Studenti Ekonomskog fakulteta imali su priliku da od eksperata iz Unicredit banke, Srđana Bošnjaka i Marka Ćorića, saznaju kako izgleda rad u finansijama i upravljanju rizicima, kao i koji se sve budući trendovi očekuju u ovim oblastima. U utorak, 14. maja, održana je još jedna u nizu Ekov životna škola, kurs 3D štampanja. Kurs je održao David Radulović, jedan od predstavnika Mašinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu na nacionalnom takmičenju u robotici Eurorobot 2019. U okviru kursa o 3D štampanju studenti su imali priliku da nauče kako njihove ideje mogu biti materijalizovane uz pomoć jedne mašine. Saznali su o primjenama 3D štampe u medicini, građevinarstvu, robotici, ali i modernoj industriji. U četvrtak, 16. maja, Ekonomski fakultet u Beogradu ugostio je studente i profesore sa koledža iz Pensilvanije. Više o našem fakultetu i načinu studiranja govorio je prodekan dr. Mladen Stamenković, dok je Filip Mikanović predstavio međunarodne osnove studije, ekonomije i finansija po programu Londonske škole ekonomije i preneo svoje iskustva kao student prve generacije po ovom programu. O makroekonomskim trendovima u Srbiji govorio je asistent Svetozar Tanasković. U petak, 17. maja, na Ekonomskom fakultetu održana je panel diskusija u sklopu završnih časova na predmetu marketing usluga sa temom Digitalizacija marketinga u sektoru usluga, izazovi i perspektive. Studenti su imali mogućnost da od stručnjaka iz ove oblasti saznaju više o trendovima iz oblasti marketinga, odnosu digitalnog i tradicionalnog marketinga, izazovima i perspektivama daljeg razvoja ili o drugim zanimljivim temama. Govornici su bili uspešni ljudi iz oblasti marketinga usluga. Direktorka Sport Vision grupe Dušica Savić i direktorka HR sektora Ivana Tomašević održale su 20. maja gostujuće predavanje na Ekonomskom fakultetu na temu kreiranje retail sport koncepta. Studenti su se upoznali sa ključnim vrednostima kompanije, a to su timski rad, liderstvo, strast, efikasnost i fleksibilnost. Da biste kreirali uspešan retail sport koncept, potrebno je da dobro istražite tržište. Morate da znate koje su navike, želje i potrebe potrošača, kao i da znate ko je vaš idealni potrošač, na šta reaguje, šta mu se dopada, a šta ne, rekla je izvršna direktorka Sport Visiona. U ponedeljak, 20. maja, na Ekonomskom fakultetu u Beogradu održano je gostujuće predavanje kompanije PVC. Studenti su odgovore na pitanja šta rade ljudi koji započnu karijeru u velikoj četvorci, koji su uslovi rada i kako se obavlja svakodnevni posao dobili od svojih kolega koje rade kao stručnjaci u oblasti revizije, poreskog i poslovnog konsaltinga. U sredu, 29. maja, održano je gostujuće predavanje u sklopu predmeta Ekonomska statistika. Predavač je bio šef kancelarije Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji, Sebastian Sosa. U ponedeljak, 13. maja, održana je terenska nastava u kompaniji Metalac AD. Prijatnu dobrodošlicu ispred kompanije studentima su poželeli direktorka marketing sektora kao i generalni direktor kompanije. Zatim su studenti upoznati sa poslovanjem kompanije, proizvodnim procesom koji su imali prilike i da vide i sa društvenom odgovornošću i njenim oblicima koje ova kompanija sprovodi. U petak, 17. maja, studenti koji slušaju predmete kanali marketinga i trgovinski marketing i menadžment prodaje imali su priliku da se bliže upoznaju sa kompanijom NELT kroz posetu distributivnog centra u Dobanovcima. Ovom prilikom studenti su se upoznali sa najnovijim upravljačkim i tehnološkim pristupima koji se primenjuju u modernoj veleprodaji.
predstavnika Ekonomskog fakulteta na case study takmičenju koje se održalo u Zagrebu. Isidora? Hvala te, Ida. Pored mene je Ljubica Branković, članica Eko Case Study tima i takmičarka na Case Study Competitionu u Zagrebu. Hvala ti, Ljubice, što si došli, što si izdvojila vrijeme. Naši studenti ostvarili su izvanredne rezultate na takmičenju. Da li možda nam kažeš više o tome i koja su mesta u pitanju? Da, u ovom slučaju ove godine smo imali predstavnike za 6 od 7 studija slučaja i svih 6 timova su ušli u veliko finale gde ulazi 10 najboljih timova. Međutim, 3 tima od tih 6 su zauzela neko od prva 3 mesta. Koji su to timovi? Koja je bila studija slučaja? Pre svega bila Zagrebačka banka gde smo osvojili prvo mesto, gde su moji članovi tima bili Nikola Jovović, Antonina Marin, Ratko Milin i ja. Zatim je bila Privredna banka Zagreb gde je takođe učestvovao Nikola Jovović sa Pavlom Nikolićem, tu su osvojili drugo mesto i... Drugo mesto takođe iz Heinekena. Da, tako je, iz Heinekena takođe drugo mesto gde su članovi tima bili Ivan Vuković, Lazar Savović, Antonina Marin i ja ponovno. Odlično. Takođe to takmičenje traje negde, odnosno počinje u martu mesecu, kada oni izbace sve studije na njihovom sajtu i onda takmičari biraju koje, kažem, njima najviše odgovara. Kako ste vi odabrali vaše studije slučaja? Pa oni na sajtu postave, ove godine su bili i video objašnjenje gde predstavnici preduzeća kažu šta očekuju od studije slučaja, takođe imamo studiju slučaja u pisanoj formi, tako da upućeni smo unapred o čemu se radi i to nam pomaže da odlučimo gde ćemo učestvovati. Konkretno, kada je uvek se takmičari uhvate onih najzvučnijih imena, kao što su ove godine bili L'Oreal i Heineken, pa onda kasnije krenuli gledaju šta je još u opticaju. Tako i moj tim se odlučio za Heineken, nekako najprimamljivije je bilo. Jel možete nešto da vam kažeš o Heineken case-u, kakav je case i kako ste došli do rješenja? Da, i sama studija slučaja je bila veoma zanimljiva. U pitanju je bila lansiranje, kompletna marketing strategija za novi proizvod. To je u pitanju je Desperados koja je mešanje nekog piva i tekile i to je jedinstven proizvod na hrvatskom tržištu, tako da nema konkurenta, ali trebao mi uvid kako naša generacija posmatra na to i kako bismo mi to plasirali, zato što je nekako target grupa smo upravo mi studenti, mladi upravo. Tu je, akcenat su stavljali na nekom event marketingu i onda smo bilo je potrebno da osmislimo događaj kao jedno od ključnih stvari, međutim i ostale na mestima prodaje kako će izgledati promocija, zaista su se iz preduzeća potrudili tako da smo dobili fajlove koliki su troškovi promo materijala, koliki su troškovi ovoga, međutim ove godine imali smo određeni budžet koji je nekako za trebalo da povratak na investiciju bude negde u periodu od 2 do 3 godine, što je bio mali budžet, a očekivali su tako mnogo. Tako da to je bio najveći izazov zapravo. Međutim, mi smo tim koji se već poznaje, radili smo zajedno i onda... Uklopili ste se. Da, odlično smo se uklopili, svi smo na različitim smerovima, tako da nekako pokrivali smo sve delove. A što se tiče drugog slučaja, kako ste njega odabrali? To je bila Zagrebačka banka, isto, tu smo Antonina i ja nekako više uvukli na taj marketing management deo, gde se isto zahtevali su promociju, kredite za studente. To su privatni krediti koje daju njihove banke i zahtevali su jedan deo HR strategije kako da privuku najbolje, najkvalitetnije mlade u svoje preduzeće i da se plasiraju kao dobar poslodavac. Nekako to je bilo isto izazov jer smo sad završili godine fakulteta i onda znamo kako mi posmatramo, kako mi ocenjujemo različita preduzeća, pa smo gledali to nekako da primenimo. Mada generalno za obe studije slučaja najveći izazov je bilo da se uklopimo svi članovi tima zato što
u Zagrebačkoj banci Nikola Jovović je učestvovao na CFA-u kao i Lazar Saović koji je, i onda smo bili u razmaku nekom s vremenom i jurili do pred kraja. I nakon toga, kad ste postavili rešenja, onda samo 10 najboljih timova za svaki studiju slučaj je bilo pozvano u Zagreb. Kako je bilo u Zagrebu na tom prezentovanju? Kako su vam utisci bili? Pa imali smo poteškoće sa vremenom, pošto je konstantno padala kiša, tako da tu je bilo nezgodno kako doći do preduzeća, uklopiti vreme. Naprimer, za Privrednu banku Zagreb su imali su problem Pavle Nikolić i Nikola Jovović, zato što oni nisu mogli taksi da dobiju 45 minuta i bila je situacija gde je preduzeće tražilo da se pomeri datum održavanja i onda su oni pristali na to, su im kasnije javili i ipak se vraća na prvobitno vreme, a već su rezervisali karte. To je posebno mi je drago zbog njih, oni su osvojili drugo mesto, a imali su toliko prepreka, poteškoće, onda su ih čekali, oni su jednom trenutku pitali da ima potrebe, mi dolazimo da prezentujemo. Tako da su strahovali zbog toga, jer su svi ostali timovi prezentovali 2 dana kasnije, oni su i kasnili na samu prezentaciju, međutim, odlično je prošlo, isplatilo se. Kako je bio žiri? Da li ste imali tremu pred sam nastup? Bilo je bili sveći iskusni u tome, ali kako je bio osjećaj pred samu prezentaciju? Pa, Heineken je bio prvi, tako da tu je bilo najveće trema i nekako najviše nade smo polagali u tu studiju slučaja, bar pričam za moje timove. Imali smo blagu tremu, naročito večer pred, gde onako radimo finese neke, da smišljamo tekst, prezentovalo se na engleskom, pa nas uhvati trema, pa ne možemo da ispunimo sve što smo isplanirali. Međutim, tamo kad se pojavite, to je šta je spremno i nema dalje nekog razmišljanja. Ovo je već neka studija slučaja, tako da nemamo toliku tremu kako je to bilo pre 2 godine ili prošle godine. Da, tako da sve stvar neke vežbe. Posle nekog vremena samo se izađe i prezentuje, čak su za Zagrebačku banku imali komentar kao kako vi ne razmišljate uopšte, kao uglavnom timovi svako gleda svoj deo i onako vidi se da ste spremni da zajedno razmišljate, da strepite šta će drugi reći, da ste tu da pomognete svaki deo prezentacije. Tako da samo je potrebna dobra ta neka priprema i da se timski radi nekako. Te studije slučaja zaista zahtevaju da se izdvoji vreme za njih, da se uklope svi članovi tima, da bi bili upoznati sa svakim delom i da ne dođemo u situaciju ja sam napravila jedan deo, ti si napravio drugi, ok, meni se ne sviđa tvoj, ni meni tvoj, ali ajde prezentujemo i čak nismo upućeni. Kad se zajedno razradi ideja, to je onako celina. Da, pa dobro, to je super, da kažem, dobar si primer dala i zašto i treba biti članov case study tima, zato što se upravo uči na tome da se zajedno radi, na timskom radu. Zašto bi još rekla da naši studenti bi trebalo više da se aktiviraju povodom case study tima i da budu više uključeni u case study takmičenja? Jer misliš da to može nama da pomogne, da nekako bolje razumemo to što učimo? Apsolutno, od ove godine imamo i mentora iz privrede, tako da dosta smo upućeni, onako nam dosta prenosi ovaj teorijski deo u praktični, tako da su nas i u preduzećima pitali kako tako dobro poznajete tržište, naročito, Zagrebačka banka imala taj neki deo koji je tražio baš studentsko razmišljanje, Heineken je imao i dosta realnog, praktičnog dela, gde su svi oni mislili pre svega da mi radimo negde u privredi i da zato tako dobro poznajemo tržište, da su zato takve projekcije, a onda kasnije kad smo im rekli da svi studiramo i dalje, su bili kao, kako vaš fakultet je tako dobar, kao vi baš radite praktično, koliko praksi imate. Tako da ovo stvarno da taj neki opipljivi deo, onako, teorije se brzo pretače u praksu i pored toga i divno je druženje, divan je tim, zaista onako postaje kao neki sport. Svi počinjemo da nekad malo zanemarimo fakultetske obaveze zato što želimo da učestvujemo. Svima bi zaista preporučila da se prijave, da probaju da rade u timu. Hvala ti puno, Ljubica, na ovom razgovoru i želim vam naravno puno sreće u svakom narednom takmičenju. Hvala. Doviđenja.
Nakon uspeha koji je ostvario na Evropskom prvenstvu u atletici, a pre početka nove sezone, mladi atletičar Strahinja Jovančević dobio je priznanje od dekana Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, profesora dr. Branislava Boričića. Imenovan je za ambasadora našeg fakulteta. Još pri našem prvom susretu na fakultetu, kada je polagao ispit kod mene, Strahinja Jovančević je pokazao da je veliki šampion i da je fair play njegov glavni princip. Presrećni smo zbog njegovog uspeha i želimo da mu zahvalimo što je najbolji uzor mlađim koleginicama i kolegama i što Ekonomski fakultet predstavlja u najboljem svetlu. Zato smo odlučili da ga imenujemo za prvog ambasadora našeg fakulteta i tako mu odamo priznanje za sve uspehe na terenu i van njega. Rekao je profesor dr. Branislav Boričić i dodao da Strahinja želi puno sreće u novoj sezoni koja počinje. Za studente Ekonomskog fakulteta koji studiraju na programu Economics and Finance i do sada su položili najmanje 4 ispita, od sada je u ponudi mogućnost da jednu godinu studija realizuju na LSI u Londonu. Detaljnije o ovoj mogućnosti možete se informisati na sajtu Ekonomskog fakulteta. Sa zadovoljstvom vas obaveštavamo da se diplomci Ekonomskog fakulteta u Beogradu sa smera računovodstvo, revizija i finansijsko upravljanje od sada imati pravo direktnog oslobađanja od polaganja ACCA ispita F7. Pravo na oslobađanje od ovog ispita imaće studenti koji su diplomirali počev od 2019. godine. Sa ovim ispitom studenti imaju pravo na oslobađanje od ukupno 6 ispita. Centar za saradnju sa privredom je u protekle 2 nedelje organizovao prikupljanje pribora za edukativne radionice za decu iz prihvatilišta. Ovoj humanitarnoj akciji pridružio se veoma veliki broj studenta kao i studentskih organizacija sa našeg fakulteta. Prve nedelje juna Univerzitetski centar za razvoj karijere i savjetovanja organizuje online kurs pod nazivom Veštine upravljanja karijerom. Kurs traje 5 nedelja i osmišljen je tako da studenti mogu da mu pristupaju kada i gde njima odgovara. Prijava je moguća do kraja 2. nedelje od početka kursa na zvaničnoj stranici Centra za razvoj karijere i savjetovanja Univerziteta u Beogradu. 19. i 20. septembra Ekonomski fakultet u Beogradu organizuje Dane profesora Cerovića, posvećene uglednom profesoru i bivšem dekanu fakulteta. Toliko za ove vesti. Želimo vam uspešan ispitni rok i lep letnji odmor. Sledeće gledanje zakazujemo za septembar, a do tada veliki pozdrav od prvog i pravog.